Nastija, mislim da bi trebalo da zalepimo ovog pingvina ovde. Okej, u redu. Nemamo mnogo lepka. Dakle, Dijana, jesi li odlučila? Hoćeš slaviti novu godinu sa Smajlom? Mary, hajde. Nisam se pomirila sa Smajlom. Potpuno me je razočarao. Kako ne razumeš? O, Dijana, ja sam razočarana u ljude. Prvo se čine tako savršenim, a posle shvatiš da su svi kreteni i da su se družili sa nama samo iz koristi. To je stvarno užasno i ne mogu da verujem. Nadam se da si došla do zdravih zaključaka. Naravno, Dijana. Okej, devojke, mislim da bismo sad trebali da zalijepimo Deda Mraza. Dijana, predlažem ovog velikog. O, Dijana, vidi ko je tu. Ovo ste ti i Smajl kad ostarite. Nastja, uopšte nije smiješno. Znaš šta je ovo? Ti i Jajs kad ostarite. Savršeno znaš da je ovo kraj moje veze sa Smajlom. Naći ću novog momka i voleće me. I to je to, razumeš? O, Dijana, ma hajde, nemoj da se vređaš. Šalila sam se. Zapravo, jako su slatki. Hajde da ih zalepimo na zidne novine. Nastja, možeš da ih zalepiš kod kuće. Pravimo novogodišnje novine. Devojke, prekini. Posvađat ćete se sada. Bolje da napravimo novogodišnje zidne novine. Devojke, da znate, ponese nam lepka. Kako da izaberem manikir koji će mi sigurno odgovarati? Beli, ružičasti ili možda tamni? O, znam, dragi moji, vi mi možete pomoći. Preuzmite moju novu igricu Dijanin grad i eksperimentišite sa mojim noktima u salonu lepote. Podelite šta ste izabrali i recite nam koja je vaša omiljena boja. Link do igrice je u opisu. Ljudi, odlučio sam da poklonim Dijani Gucci masku za telefon. Ako mi ne oprosti zbog toga, onda ne znam, neću više trčati za njom, stvarno. Neću to više raditi. Sa kim ćeš onda da budeš? Ne znam, bit ću sam. Smajl, ma daj, mi smo elita, moramo da budemo sa navijačicama zečicama. One su jako cool. Dobro, elito, idemo po hranu, umirem od gladi. Ne, narode, zaista želim da se pomirim sa Dijanom. Mislite li da će se pomiriti zbog Gucci maske? Ne znam, Smiley. Idemo u kantinu. Pa ako potrošim $500 na njenu masku da se pomirimo i ne oprosti mi, definitivno ću raskinuti sa njom. Ajs, dupli burger i mora biti srednje pečen. Julija, imamo muški razgovor ovde, bespotrebna si. Brovasti, ona je bespotrebna, ona je naš čovek, možeš da je veruješ. Brovasti, ne razumem, jel vas prekidam? Julija, to je zato što si jedina devojka među nama i čudno je. Hej, Patriče, ja sam kao patka u vodi među momcima. Narode, šta želite? Tri supe od Dagnji. Narode, šta ćemo, kako ćemo praviti žurku? Šta ćemo da radimo? To je čudno, momci hoće supu od Dagnji, a Julija dupli burger. Narode, ne možete da dođete kod mene, moja mama je previše stroga, ako nas uhvati, svi smo gotovi. Ajs, napravi nam dva sportska koktela. Uskoro imamo trening. Okej, narode, ne želite supu od Dagnji kao luzeri možda? Mi nismo luzeri. Ajs, te govori takve stvari. Pa narode, ako ne možemo kod nikoga od nas, idemo kod Julije. Da, narode, možete da dođete kod mene, vidiš, brovasti. Ok, društvo, žurka kod mene. Ćao svima, jeste li vidjeli ovo? Ja sam navijačica Žaba. Pa, Dima, jel ti se sviđam? O, Dima! Aj, s limonade za navijačicu. Slušaj me, Zelena, iako nosiš uniformu Žaba, ne moraš da vrištiš i sklanji te prljave šape od Dime. Da li si me razumela? Ok, Dima, pričat ćemo posle. Dima, ne razumem. Dijana ne obraća pažnju na tebe, ali druge devojke, one te saleću. Zašto si im tako poseban? Kostija, to je zato što sam zgodan. Ajs, koktel. Zelena, ako te opet vidim blizu Dime. Zelena, briga me za Dimu, ali ako pričaš Kosti, zavezat ću ti petle oko vrata. Razumela? Devojke, zašto se tako ljubomorne? Ko s vaši momci vola, neće obraćati pažnju na mene. Zar ne razumeš? Devojke, zašto se tako ljubomorne? Ko s vaši momci vola, neće obraćati pažnju na mene. Slušaj, Zelena, prekini da tražiš mušku pažnju, inače ću da te dohvatim. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas. Srećan Božić, mogli da pičem sa tobom? Ne, Smile. Idemo. We wish you a Merry Christmas, we wish... Smile, smiri se. Dijana, kako to misliš? Jel praviš da si najveća li tu u školi? Dobro, Smiley, mislim da ne bi trebalo da daš Dijani masku, neću da ti oprosti. Da, $500 je puno para, nemoj da ih bacaš. Ne, narode, Dijana samo mora da se skulira. Ljalja, kažem ti, hoću taj poklon. Jano, mislim da je previše skup. Ljalja, moraš da ga kupiš za svoju drugaricu. Smajl, hoćemo li? Čekajte, narode. Ljalja, Jano, trebate mi! Da, Smajl, spremno se da te saslušam. Hoće ovo biti ozbiljan razgovor? Jako ozbiljan! Smajl, šta je tvoj plan? Šš, idemo! Max, idemo i slušaj! Mislim da Smajl kuje zao plan.
Fudbaleri, molim vas, sklonite se od stola. Ovo je sto zečica. Kostija, pomeri se, slomit ćeš mi stolicu. Zečice, vidite, niste samo Vilita sada, ja sam navijačica Žaba. Zelena, ponovo. Dijana, možeš da mi sedneš u krilo ako želiš, bolje ti nego Zelena. Tima, vidim da ti je Zelena već bila u krilu. Molim te, ustani. Dijana, može da bude prekasno, ja sam kao vruće torte i da znaš ko su ti zidne novine. Dima, zapamti, uvek sam tu. Zelena, budi tu, ali ne zaboravi da i dalje gajimo osjećanja prema Dijani. Zelena, ostavi mog druga na miru. Slušaj, Zelena, vidim da si slučajno postala navijačica Žaba, ali molim te, smiri strasti. Ali ja stvarno ne razumem zašto su Žabe primile. Meri, molim te, smiri se, ona je samo zamena kad jedna od Žaba nije tu. Ajs, jesi zaboravio nas? Umiremo od gladi. Dijana, mi smo elita, elita ove škole. Devojke, jel mi se priviđa? Ne, rekla su da su one elita. Ok, košarkašu Smile, slušamo te. Šta poznati košarkaš Smile žele da priča sa nama? Dalje, smiri se, pusti ga da priča. Devojke, znam da ne pričate sa mnom i da ne pričate sa Dijanom, ali mislim da imamo nešto zajedničko. Smile, nemamo ništa zajedničko. Ti si muško, mi smo devojke. Ili ne budi nepristojna, šta ako hoće da kaže nešto korisno? Devojke, moramo malo da spustimo Dinu na zemlju, hoćete li da im pomognete? O moj Bože, šta Smile radi? Smile! Nemoj da uprskaš. O Smile, da spustimo Dijanu na zemlju? S tobom smo. Pa prosto želim da prestane da bude elita u ovoj školi jer će mi se onda vratiti. Smile, kako ćemo to postići? Šta predlažeš, da priđemo Dini i kažemo Dijana nisi više elita? Ne, naravno, moramo da napravimo problem. A šta mi možemo da imamo od toga, Smile? Devojke, razmislite, Dijana više neće biti elita, vi ćete biti srećne, a ja ću dobiti svoju vezu nazad. O čoveče, iako mi Smile stari brat bira pogrešan način, skroz. Smile je budala, uvalit će se u problem. Dogovoreno, Smile. Do! Ja sam sad navijačica. Prekini sa tim. Čekaj, slušaj plan. Znaš kako ide? Idem u učionicu. Okej, Mary, ne zaboravi da imamo trening posle časa. Nemoj da kasniš. Dijana, ajde do toaleta. Nastja, zvono. Pa šta, neću da idem u učionicu sama. Nastja, onda hoćeš sada da idemo? Da, Dijana. Okej, idemo, ali molim te požuri. Gde su zečice? Mislim da su ostale u kafeu. Su li odlučile da pobegnu sa časa? Mary, nije dobro kasniti na čas. Jedina cheerleadersica. Devojke, gledajte svoje poslo. Idemo. Jano, nisu ovde. Tako i u toaletu su. Dalje, vidi, njen ranac. Tiho. Jano, vrata. Okej. Okay. Ljalja, požuri. Brine. Jano, ispisat ću nešto u njen dnevnik. Neće više biti elita posle toga. Sigurna sam u to. O čoveče, Dijana, patike su mi prljave. Samo sekund, molim te. Nastja, molim te, požuri. O čemu smo pričale? Ne možemo da kasnimo na čas. Dijana, mi smo elita. Ne mogu da hodam školom u prljavim patikama. Nastja, nastavnik Mike će nas pitati zašto ponovo kasnimo. Reći ćemo da si odlučila da čistiš patike, razumeš? Ljalja, molim te, požuri da nas ne uhvate. Jano, spremno je, drži vrata. Ljalja, šta si napisao? Jano, veruj mi, to je prava stvar. Nastja, si normalna, čistiš patike 5 minuta. Dijana, ali čiste su sada. Nastja, idemo, neću da nastavnik Mike galami na mene. Ne želim ni ja, Dijana. A, narode, bravo, zadovoljan sam vašim rezultatima. Nastavniče Mike, mogu li da uđem? Molim vas, izvinite, ali WC je bio zauzet. Ljalja, uđi, nismo još počeli. Zdravo, nastavniče Mike, izvinite što kasnimo, samo smo... Nastja čistila patike i pravila smo zidne novine, kao što ste tražili. Dobro, devojke, na mesta. Kako sjajne novine. Hvala, nastavniče Mike. Pa, Dijana i Nastja su napravile zidne novine, a ostali moramo da ukrasimo školu. Nastavniče Mike, naše zidne novine su u izradi. Da, bit će najcool u ovoj školi! Nastavniče Mike, ja ću staviti roze jelku u kafić. Aj, zašto roze? To je bila Dijanina ideja možda? Dijanina i moja. Vidiš, Dijana, nastavnik Mike je odlično raspoložen, nije ni vikao na nas. Nastja, vidim. Pa, narode, današnja tema je zaštita na ledu. Tako cool, obožavam klizanje. Baš nešto želim da padneš. Narode, zaista brine za vas. Ne želim da se povredite na ledu. Nastavniče Mike, mogu li da vam kažem nešto?
Majki, a pogledaj ovo. Šta Ljalja ima da šapuće nastavniku Majku na uvo? Mislim da Ljalja govori nastavniku Majku neke svoje tajne. Da, to jesu bile tajne, ali ne lične. Narode, upravo sam saznao jedne jako ružne vesti. Nastiče Majka, se neko povredio na ledu možda? Nije smešno. Narode, znate da imamo elitu u školi, primer koji treba da pratite. Da, nastavniče Majk, to smo mi. Bubu, bu i žabe su elita. Dijana, mogu li da pogledam ranac? Izvinite, ali zašto? Kakve veze ima Dijanin ranac sa elitom? Uradi kako ti nastavnik kaže. Dijana, daj mi svoj ranac. Okej, okay, nastavniče Mike, ali ako mislite da imam neke zabranjene stvari ovde, varate se. Ja sam učenica za primer. Ne razumem šta se dešava. Ne znam, možda neko rekao da Dijana ima nešto zabranjeno u rancu. Kostija, Dijana nije takva. Dijana, je li ovo tvoj lični dnevnik? Da, nastavniče Mike, to je moj lični dnevnik. Možete li mi ga dati, molim vas? Dijana, izvini, ali ovo moram da pročitam svima. Nastavniče Mike, mislim da ne razumete. Ovo je moj lični dnevnik, ne možete da ga čitate svima, to je previše. Šta se to dešava, Dijana? Nastja stvarno ne zna. Dragi dnevniče, danas sam probala Ajkos. Da, znam, ja sam cheerleadersica, ja sam atleta, ali svidelo mi se. Znam da elita ne bi trebalo da ima loše navike, ali niko neće znati za moju tajnu, sem mog ličnog dnevnika. Stanite, šta? Šta? Jel ovo neka šala? Nastja, ovo sigurno ne piše u mom ličnom dnevniku. Dijana, šta se dešava? Molim te, objasni mi. Nastja, voljela bih da meni neko objasni. Ništa ne razumem. Wow, mislila sam da je Dijana bolja od ovoga. Ne može se naziva elitom. Ovo ne može da bude istina. Znam Dijanu, nastavniče Mike, to je laž. Stvarno, misliš da je laž? Pa napisano je u njenom ličnom dnevniku. Dijana, više nisi elita. Kako ćeš ovo da objasniš? Mogu li da dobijem svoj dnevnik? Neću verovati dok ne vidim svojim očima. Nastavniče Mike, ovo nije moj rukopis, zar ne vidite? O čoveče, Dijana. Pa eto što radi školska elita. Slažem se, žabe, ni elita više nije ono što je bila. Nastavniče Mike, vidite, ja ne pišem slovo A ni P ovako. Dijana, znam da možeš da pišeš sa tri različita rukopisa. Dakle, nastavniče Mike, ne verujete mi. Okej. Okay. Neko izgleda ne želi da budem školska elita. To je očigledno. Pa, recite mi, šta gledate? Hajde, ko je napisao ovo u moj dnevnik? Dijana, pa ko može da napiše nešto u tvom ličnom dnevniku sem tebe? Da li vi, narode, verujete da je neko pisao Dijani u dnevnik? Ne! Siguran sam da je laž. Narode, imamo novu temu. Dijana, ne možeš više da budeš elita. Nastavniče Mike, zar elita ne može da ima loše navike? Šta je to loše? Nastja, jesi luda? Ovo nije moj rukopis, ja nisam ovo napisala u moj dnevnik. I nemam nikakve loše navike. Ukratko, narode, neko želi da mi namesti. Da budem iskrena, mislim da znam ko je to uradio. Lajkujte, pretplatite se na kanal i obavezno pritisnite zvonce. I čekajte nove cool epizode. Pa skontaću ja sve. Vidimo se sledeći put. Ćao! Ćao!